Sad ćemo, prije nego nastavimo ovaj službeni dio, malo stat i jednu igru od igra. To zapravo nije igra. Ovo je, dajem ti priliku, s obzirom da je internet jedno jako okrutno mjesto, da malo odgovoriš internetu, da odgovoriš hejterima zapravo, točno tako smo to nazvali. Ovdje su nekakvi, pod navodnicima, hate komentari. Šta imam hejter? A, kojih nema? Ozbiljno. Kad radiš, pogotovo kad dobro radiš stvari, imaš priliku odgovoriti im, ovo će biti tvoja kamera, ako se ne varam, pročitaš komentar i onda, evo, tvoja pjesnička sloboda odgovoriti. Zla teta. Ima on zla teta, pa sve je rekla. Ima oni boljih pjesama, ali kakve se danas sve snimaju, ovo je još i dobro. Pa ovo nije uopće loš komentar. Loš komentar, da. Šta? Nije tako zla ta teta. Pa uopće, nije uopće zla. Oni imaju boljih pjesama, pa mislim, kako za koga, to je sad sve ovaj... Dobro. To je, ovo je prekrasan komentar, kakvi sam ja čita, tako da... Dobro, Mirza. Simpa je momak i nisam hejter. Dobro, više on nije hejter. Dobro. Ali pjesma je loša i iritantna do bola. Ni on nema neki glas, ali valja nekako kruh zaradit. Pa da, mislim, ovo isto onako subjektivno pošteno. On se odmah opet imamo nešto simpasan, nije totalni, da, nije totalni hejt, odmah se ogradio da, da nije hejter. Da, da. A, to obično... a ovo za loša pjesma, ovo za glas, meni to više manje, svašta sam čuo o svom glasu, ali ovaj, Branimir Mihaljević se može naljutiti na lošu iritantnu pjesmu do bola. Dobro, ali znaš što obično, svaki hejter počinje svoj hejterski komentar sa nisam hejter, ali... A nisam ali... hejter i prvi put pišem komentar. Dobro, i idemo Sven. Vama je ovo dobro. Pa ovo je sve isfurano. Nijedna nova pjesma od nijednog izvođača nije dobra. Ovo je trash totalni. Ovo je čak generalni. A ono, moj Džiboni, Severina, da. Parni Valjak, vi ste svi ono u banani. To je to. Evo on zna, možda bi, kako se zvao zadnji? Sven. Sven, možda a bi da Sven nama nešto napiše. Da, Svenu se javi, to on bi sigurno Sven, nešto. Sven Tomanić, ako znaš Boga, pa daj nam nešto napiši, evo. A dobro. Ne, mislim, ja stvarno, da meni neko pošalje nešto što će se meni svidit. Da pače. Zašto ne? Pa... Ja ne prezam od toga, mislim, ne mora biti autor poznat. Da. I već ono neki autor koji ima neki renome iza sebe. To može biti neko od 15 godina koji je napisao ludilo stvar. Zašto? Dapače, tu se može dogoditi opet nešto. Dobro, ove najgore nisi napisao. A, gledaj, nisam te sad baš htio. Nisam baš htio kompromitirati. Da. Nije, ali ima, znači da ne bi bilo, nisam stavio ni najbolje. Tako da, ovo smo sad negdje u sredini.